Čokolada je priča za sebe. Njoj ne treba narator niti neko ko će prepričavati njene ukuse. Ona je prosto savršena. Danas spremam recepte sa čokoladom jer ona prosto takva zaslužuje da se nađe na tronu poslastica. Potrebno mi je 6 jaja, a kako recept kaže, koliko je jaja, toliko je šećera, a zatim i brašna. A onda ću ih umutiti sa 6 kašika šećera. Kristal šećera. Da ne bude neke zamene. Bitno je da bude kristal šećer kako bi se jaja lepo umutila. Jaja su gotova, odlično su se umutila, a tome svedoči ova svetla boja. Kako bi ukus bio bolji, dodat ću malo arome vanile. Ukoliko nemate aromu, možete dodati i vanilin šećer. Nećete pogrešiti. 1/4 kašičice je sasvim dovoljno. Imam 6 kašika brašna, ali ću dodati i kakao, jer želim da ova kora bude čokoladna. Dodat ću 2 kašike. Biće mi potrebno i malo praška za pecivo. Ali ne previše, jer u kori imam 6 jaja, tako da će dovoljno narasti. Ali potrebno mi je malo praška za pecivo svakako, jer će biti mnogo prozračnije. Prosejat ću brašno i kakao i prašak za pecivo u moje testo. Malo ću ga promešati. Ovog puta mešam ručno. I moja kora je spremna za čas. Ali to nije sve. Pošto želim da ovo stvarno bude jedna onako bogata čokoladna rolada, rešila sam da dodam i narendanu čokoladu. Oko 50 grama. Koliko volite više čokolade, dodajte više. Ja volim čokoladu, ali neću preterivati. To je odlično. Sada ću ovu smesu samo da izlijem u pleh, a onda ću da ubacim u rernu da se ispeče. Rasporedit ću testo po plehu. Pokušat ću da ga rasporedim ravnomerno. Ukoliko je malo tanje, ne brinite se jer će prilikom pečenja kolač da naraste. Ali ovo i ne treba da bude neka debela kora. Jer da je previše debela, ne bih uspela da je urolam. Ovo će sad biti malo bučno, ali neophodno. Stavljam kolač da se peče. 200 stepeni, oko 20 minuta. Ali za svaki slučaj, pre nego što izvadim koru iz rerne, ću proveriti test čačkalicom da li je kora pečena. Priprema fila je više nego jednostavna. Sipam slatku pavlaku, 500 ml bit će sasvim dovoljno, a onda ću sačekati da se slatka pavlaka malo ugreje. Ne da proključa, da se ugreje onako do vrenja.
jer nešto mora da otopi moju čokoladu. Ipak je danas sve u znaku čokolade. Potrebno je neko vreme da se slatka pavlaka ugreje, taman dovoljno vremena da ja proverim koru. Sigurno pečena. Odlično miriše. Ostavit ću je samo ovdje da se ohladi. I naravno test čačkalicom, umalo da zaboravim. Suva je, znači da je kora gotova. Odlično, mogu dalje da pređem na fil. A vidim da se slatka pavlaka isto ugrela. Mogu da dodam čokoladu. Mislim da je ovo već gotovo. Neću previše da zagrevam slatku pavlaku jer ne želim da mi zagori. Onda od mog deserta nema ništa. Samo ću s vremena na vreme promešati. Ostavit ću fil da se ohladi na sobnoj temperaturi, a kasnije ću ga prebaciti u frižider jer mora da bude baš hladan. Svakako ne gubim vreme, prelazim odmah na sljedeći desert. Ono što spremam sljedeće je nešto od čega zastaje dah. Čokoladni mafini. Ne poznajem nikog ko ne voli čokoladu, pa ni čokoladne mafine. Tu ne može da se pravi razlika. Kada je u pitanju priprema ovih mafina, ovdje mere moraju biti baš tačne, jer se kolač neće lepo ispeći. 6 jaja ću umutiti sa 110 grama šećera. Kristal šećera, nikako šećera u prahu. Zato što se jaja neće umutiti lepo sa šećerom u prahu. Ali kristal šećer će svakako odraditi posao. Ovo izgleda odlično. I sada prelazim na nešto što sam odradila malo ranije. Morala sam da budem vredna zato što čokolada i puter koju sam otopila na pari ipak treba da se ohladi. Potrebno mi je 200 grama putera i 250 grama čokolade. U ovom momentu je najbitnije da čokolada bude zaista kvalitetna. Kada to kažem, to stvarno i mislim. 75% kakaa, najmanje što možete da priuštite ovom dezertu. Samo ću sipati čokoladu i onda ću lagano promešati. Odlično, sve se lepo sjedinilo i na kraju dodajem brašno. 130 grama brašna. Ovog puta nema potrebe za praškom za pecivo. Samo brašno. Odlično. Sipat ću smesu u šerpu. I preostalo je još samo jedno, da sipam smesu u kalupe. Naravno, prethodno sam stavila korpice. Trudit ću se da ih ne prepunim, jer u tom slučaju testo može da izađe napolje prilikom pečenja. Rerna je ugrejana na 170 stepeni i ubacujem ove mališane lepotane da se ispeku. 7 minuta. Za tih 7 minuta ne sme niko da diše. Ni minutu duže. Kora je pečena
Prelazim na sljedeći deo, a to je rolanje kore. Kako bih bila sigurna da se kora neće zalepiti, posuću je šećerom u prahu. Obilato, neću štedjeti. Odlično. A onda ću samo da prebacim koru na vlažnu krpu. Skinut ću papir, pažljivo, kako ne bi došlo do pucanja. Urolat ću koru jer želim da zadrži oblik. Tako će mi biti lakše da filujem kolač. I bit ću sigurna da ništa neće da iscuri. Ovdje mi je fil i pre nego što bilo šta počnem, želim da odvojim jedan deo fila koji će mi biti potreban za dekoraciju. Jer kakav je to kolač bez dekoracije? Sasvim dovoljno. Pošto je ovo kolač za jednu vevericu, a veverice vole lešnike, ja moram da dodam lešnike u fil. Prethodno sam ih samlala. I onda ću sve lepo promešati. Fil je spreman. I kao što sam rekla, kori je potrebno samo nekoliko minuta, a onda prelazim na filovanje. Naneću fil ravnomerno. I rasporediti. Meni ovo već lepo izgleda. Osjećam se kao neka francuska pekarica. Sjajno. Mogla bih ovo da radim 3 dana. Ali ne smem više da odugovlačim jer će fil početi da se topi i onda ću biti u velikom problemu. Gosti neće biti srećni. Odličan je. Ostavit ću rolat da se stegne u frižideru nekoliko minuta, a tamo ću da proverim mafine. Mafini su gotovi i ostalo je samo da ih serviram. Ali pre toga ću uraditi nešto. Pošto imam ovdje malo fila, želim da oni izgledaju baš posebno. Ali samo malo ću dodati. Jer sve što je kremasto je lepo. I ne može da škodi. Baš je slatko. Kao neke male čokoladne kremaste knedlice. Stavit ću mafine. Super. Odlično izgledaju. Svaki sam fiksirala. Sigurna sam da neće pobjeći s tanjira pre nego što ga ja probam. I naravno, malo šećera u prahu. I nešto što osvežava. Listovi sveže mente. Sa mentom nema greške. I napokon prelazim na rolat. Ostalo je još samo da ga dekorišem. Neću biti precizna, jer je ovo jedan rustičan rolat, pa ću ga tako i ukrasiti. Trudit ću se da nanesem fil preko cijelog kolača, jer će na taj način ostati sočan. A i lepše će izgledati vizuelno.
I naravno za kraj, malo dekoracije. Lešnici. Ako nemate lešnike, možete da koristite i bademe. Ako nemate ni to, možete da koristite sveže voće. Šta god da stavite na ovaj rolat, izgledat će savršeno. Jer mu je takav i ukus. Savršen. Trenutak istine. Sada ću saznati kakav je presek. Ponosna sam, moram priznati. Ništa manje nisam ni očekivala, ali uvek je lepo iznenaditi se kad napravite nešto posebno. Znam da će degustatori biti srećni. Kada nekog volite, uvek se trudite da mu poklonite malo nežnosti i pažnje. Kupite čokoladu, ali ako napravite neku domaću poslasticu, gest je još veći. Zato vam predlažem da isprobate recepte i da uživate u njima.